Evo, prelakirala klupu. Ovo sve što je drveno, ovde još malo. Ovu klupu imam nameru da prefarbam, da bude iste boje kao ona i kao sto, koje sam takođe prelakirala. I, evo. Da, i gelender. I eto. I onu kapicu tamo, koja je jadna ostala, je u pozadini. I nju sam malo zaštitila, ona nije neka Radovan nju sklepao. A ona je pravio moj otac. Ali eto, služi. A i ne služi, ovdje ne prolazi. Ovo je ružno, trebali bi da zamenimo. Ali eto, to je moj otac, tako. I ovo bi trebalo se prefarba, garaža. Nepotrebne prostorije, kao sve podrumni skladište. I kvačka je sa pivićima. Šest malih, crnih. Porasli. Popo. Eto, kvačkica. Naša kuća u čungli. Paradajz procvetao. Čeri. Evo, sve u cvetu. Aha. Procvetao, proleće. Evo ga i ovde. I zelenih i crvenih. I koliko zelenih. Paradajščići. I koliko ih je, Bože, a ne vidi se od ove gužve. Tu je i kopriva. I nana. Kosmos se osušio. Moram ga počupam, kadifica. Trava porasla. A uglavnom kao da je proleće. Evo je karanfilić ovde procvetao. Lepi čovek, kokoške ga. Evo je ovaj karanfilić procvetao. Eto, ovde ne živim, ali se trudim da dođemo i da održavamo. Ovo smo malo Lola i ja čupkale, a onda nam Draganče dono prskalicu i onaj totali niđa komšija iz prskova. Ove stazice od kamena koje vode u kuću. Eto. I moji radovi koji svuda vise. Eto. I moja ćerka koja kuva ručak. Ovde mi smo skroz u radovima. Dobrodošli. Dobrodošli. Mačke su zakon. Lala kuva ručak. Čungula, čungula. Eto, pozdrav iz čungule.